I opet ja. Pa šta ti interesuje, brate? Pa u pravu si bio, samo 1,5 tona za tebe, a ovo ostalo za njih ide. Pa šta bre, ko je rekao bre, koji ti moj bre, šta sam rekao je bre? Pa sad se čuo Smirka, kaže istovarite kod njega 1,5 tonu, čovjek rekao. Ko je Mirko bre? Čekaj, si ti se malirao to ili kako će da radimo to? Ma čekaj bre, kad sam ja razgovarao? Je te kući do prodavnice. Do Slogine prodavnice, ovi. Koja Slogine? Kaže do Slogine prodavnice, kod tebe da istovarimo tu 1,5 tonu. Ma bre, kakav bre, Slogina prodavnica, nema tu nijedna Slogina prodavnica. Kaže Mirko, on će plati, a ti će njemu da duguješ, ne znam, tamo ovo, valjda neku biciklu nešto pominje, ne znam. Ma bre, ti si lud bre čovjek bre, kako bre tu to samo izličeš kad ja znam uopšte ne porazgovaram s njega, pa nek ne zove Mirko mene, pa nek mi kaže. I opet ja. Pa šta ti interesuje bre? Pa u pravu si bio, samo 1,5 tona za tebe, a ovo ostalo za njih ide. Pa šta bre, ko je rekao bre, koji ti moj bre, šta sam rekao je bre? Pa sad se čuo Smirka, kaže istovarite kod njega 1,5 tonu, čovjek rekao. Ko je Mirko bre? Čekaj, si ti se malirao to ili kako će da radimo to? Ma čekaj bre, kad sam ja razgovarao? Je te kući do prodavnice. Do Slogine prodavnice, ovi. Koja Slogine? Kaže do Slogine prodavnice, kod tebe da istovarimo tu 1,5 tonu. Ma bre, kakav bre, Slogina prodavnica, nema tu nijedna Slogina prodavnica. Kaže Mirko, on će plati, a ti će njemu da duguješ, ne znam, tamo ovo, valjda neku biciklu nešto pominje, ne znam. Ma bre, ti si lud bre čovjek bre, kako bre tu to samo izličeš kad ja znam uopšte ne porazgovaram s njega, pa nek ne zove Mirko mene, pa nek mi kaže. Pa ne znam ja ljudi, sad ti sad zvao čoveka, vi se to dogovorite, nemo mene da zajebavate. Pa kako ja, sam razgovarao s tobom brate? Kako nisi razgovarao? Pa gde sam ti Pa vidio? na parking pred Mercator. Ja s tobom sam razgovarao. Da, bome. Kad bre? A? Kad? Kako bre kad? Pa kad sam razgovarao, koji? Kada? Pa ponedeljak kad li bilo? Kad bre? Čekaj, koji deblji od vas dvojicu? Kako koji debi? Pa od tebe i Aleksu. Pa koji ti broj tražiš bre? Ja koji broj tražim? A? 430-129. To moj broj. Da, bome. Da. I ti si Aleksa, tako? Ja sam Aleks. Da, bome. Sad meni interesuje, koji se malira od vas dvojicu? Na koji radi se maliranje od vas dvojicu? Ma bre, ja Za standus u vezi robanje za Valamutinu gore. Za? Za naftu. Ma kakva nafta bre? Pa koji radi s naftu? Ma to Vita radi bre, radi niko s naftom. Vita radi. Pa Vita ima pumpu, kako? Čekaj, jesi ti kupio Vektru? Pa ja sam kupio Vektra. E pa ti si taj, ja te vidim za... Pa koliko je sad standus da se malire za robanje gore za tu Valamutinu, to se uzne? Ja uopšte to ti ne razumeš šta ti kažeš. Kako ne razumeš? Pa živote. Pitam te koliko standusno za kad si uzeo tu Vektru? Kako, pa to sam uzeo u Nemačku. Ne, a koliko standusno za malire bilo tad? Šta bre, sam da sam olire bre, šta je to bre? Kako bre, ti me zajebavaš? Pa kako ti se bavam, ti Pa me si se ti bavam? s Mirka razgovarao za Slavu tamo? Za? Za stari Mercedes? Ma nisam bre, šta sam razgovarao s starim Mircem. Pa Mića hoće stari Mercedes da uzme. Pa je bote Mićo dupe, znaš ti šta pričaš ti? Pa ti me zajebavaš i meni. Ma ja te ne zajebavam, nego jebi ga, ti ne znaš šta pričaš. Pa ja pitam se da je stari Mercedes. Kao ba ti zjeba na sve ono. Jesti, brate. E, pa to. E. Pa dobro, vidi ti onda dogovori se sa Slavu pa da se čujemo. Koji Slava bre? Kako bre koji Slava? Pa koji taj Slava jebote Slava u dupe? Pa Slava iz Troponje. I? Pa vidi, dogovorite se tamo s njega, pa koliko budete vi, a on možda da, možda to i se malirano, možda nije, ja ne znam sad kako će to bude. Ja ne znam, ja ne poznajem nikakvu Slavu. Pa dobro, onda vidi Smirka tamo tu 1,5 tonu neki stovarovi sad kad dođu tamo pa si ti dogovori s njega. Pa čekaj, pa zovi ti Mirka pa nek ne zove on mene. Aj, sad ću ga zovem. Aj. Dobro večer. Aprililili. Aprile, pošlo kada si došao. Dobro, prihvata se. Pa šta misliš ko mogu da izmisli takvu kombinaciju? Pa ti si Jurije. Pa ja sam, brat.
Ja sam, brate. I dobro, malo zajebancija mora jebeš ga, da razbijemo male. I Mirka sam malo... Aha, isto nije primetio, znaš. Ali da vidiš ti posle što si. Posle on zove mene, znaš. Ma kaže, me zvao neki Bora, kaže, da li znaš ti nešto za to šta bio? Znaš, nisam mu rekao, tebi sad se javljam tebi, ali on još ne zna, znaš. Nema pojma on šta bilo to. Kaže... Ja razgovaram sa žena, tu sa decu, rekao, ni to niko nije sam po glasu, rekao Jurijak. Aha, a promenio sam malo glas. Dobro, brate, mora ti se javim da šala, da ne misliš isti da će da doteruje đubrivo sad s kamion nekim. Dobro, Aleksa. Šta radiš ti? Ništa, evo, rekao, malo, ajde da uznem. Zdravo, pa mi zovemo te ceo dan, nemate, ne znam, ovi krenuli sad kamion tamo. Uzi ti malo, pošto nezgodno si dođe od tebe, napravi malo mesto da može dođe kamion di stovari, znaš. Šta ti, brate, A? a koga ti tražiš? Krču. Šta ti stovari, bre? Čekaj, 406 197. Jeste. Pa evo vi krenuli s kamion, sad će možda za 10 minuta budu kod tebe tamo, pre sat vreme krenuli iz Belušić. Iz Belušić? Skrticu što su se dogovorili. S koga? Skrticu. A šta ti stovare? Pa u vezi standu su Somalire gore ovo što smo se pogodili. Ne razumem te ja ništa, polako pričaj. Sad će oni da dođu tamo di stovare, to 580 marke u marke sve košta. Ako nije po 32 marku ti mora računamo je mnogo otišlo. Brate, ti si pogrešio vezu, ja ne znam šta pričaš i o čemu pričaš. Čekaj, za muzičke škole, ona ulica, to si ti tamo Krča, Jesam. Skrticu što smo se dogovorili na parking pred ovo. A šta doteruješ ti? Siminovac. A šta doteruješ bre kod mene ti? Pa ovo što smo dogovorili za njega za standu su vezi Somalire gore za ovo, preko Kakvi Robanje. Somalire bre? Ali može preko telefona, sad je Mengu dupe, sad stižu tamo, oni će to je sve semalirano, uglobljeno sve i nemaš problema, oni će samo istovarite tu i pa i samo da se ona prvo ne razbije, znaš, ovo ostalo nema problema sve. Slušaj me bre, šta si bre poslao, šta mi doteruješ? Čekaj, Ja sam taj Krča, nisi pogrešio. A šta doteruješ? pa kako me zajebavaš onda šta doteruješ, tad smo se pogodili s Krticu. Sa Krticu? Aha. Ti i Krtica? Jesi radio oko žakete ti? Jesam. Pa kako, to me zajebavaš onda? Na parkingu ovdje smo pričali, znaš, ono Mandovo, kad bi ne mogu da ti... Pričaj slobodno o čemu se radi, nemam pojma. Ovamo sam već govornici, mogu se deremo. Kaži što hoćeš. Ovi što su doneli semalirane ove sa standusnom gore. Emelirano, šta? Ne znam bre, zaboravio sam, šta bre? 580 marke sve košta. A šta bre, šta? Semalirano standusno gore. Ne čujem te ništa, jebem ti lepac. Ne mogu se derem ovdje. Pa kaži mi šta hoćeš bre, nemam pojma bre. Krtica, ovo što poručio. Krtica? Da, to je semalirano pufne gore za frezenklovanje ovo. Za frezenkovanje? Ti Krticu hoćeš, to ti Krtica dogovorio? Ne bre, on mi je rekao kod tebe, znaš kad smo bili zajedno, kad smo pričali na parkingu. Čekaj bre, brate, ti si se bre zajebao nešto bre. Ma jo. Jesam ja Krča 460 197. Da, bome. A šta će mi doterati vi sad? Pa ovo što za pufno, ove semalirane ove pufne. Koje bre pufne, šta je to pufno? Pa daj ti 580 marke. Da dam 580 marke? Aha, po 32 u dinari ako hoćeš. I ovdje iz poštu te zovem. Čekaj bre, ti se zajebao nešto bre. Evo, je li Krtica tu negde? Krtica nije tu. Jesi ti Ej, bio... slušaj me. Jesi ti bio s njega kada ono... A? Šta bre? Poviše robanje gore. Ha? Poviše robanje ste bili gore. Ha? Jeste bili gore poviše robanje. Poviše? Priče bre. Pa ne mogu se derem iz Pa pošta. deri se bre, šta hoćeš kaži? Pa ne mogu se derem, ovdje ljudi slušaju. Kaži gde smo bili. Jeste bili poviše robanje gore na parking kad sam ja bio. Poviše Kad pukla robanje? guma ova. Jeli, a šta bre Na ti to spaček meni? onaj. Ha? Na spaček onaj kad pukla guma. Jeste. Stvarno. To je njegova kola. Da bome. I? Pa onda što smo se dogovorili Za Krticu sa žaketu. za žiravno što bilo ono. Ma to te neko izjebao bre, brate sad. Do nek Ma dođi jo. on, ja ću pošaljem kod Krticu. Čekaj, Ko ti dao moj broj bre? kako bre, pa ti si mi dao, onda smo bili zajedno svi trojice bre. Ja sam ti dao. Slušaj, oni će sad istovare, ti njima daj 580 marka. Ma da si bre ti luč ovaj, ko je, ne znam, ja ti ne poznajem.